Za večeras ćemo imati negde 30-ak nastupa naših učenika i nastavnika, a pripremili su valcere, etide, sonatine, sonate, tako da će biti zaista jedna prijatna muzika za sve naše posetioce i gledaoce. A ovim smo želeli da poručimo da Pirot jeste deo sveta, da se svrstamo u gradove koji večeras obeležavaju Svetski dan muzike, a i da poručimo da je muzika sve i sve je muzika. Svaka emocija ima neku svoju izraženost kroz određenu kompoziciju, kroz muziku. Smatramo da muzika može promeniti svet jer može promeniti ljude, tako da bi to bila neka poruka ovog koncerta. Ove godine muzička škola obeležava i jubilej, je li tako? Tako je, 20 godina rada i postojanja muzičke škole bit će u oktobru, tako da nas do tada očekuje još puno aktivnosti. Upravo teku pripreme za obeležavanje jubileja, planiramo objavljivanje monografije povodom 20 godina postojanja i rada škole, a bit će i svečani koncert povodom tog dana, tako da bit ćete blagovremeno obavešteni i pozvani, naravno.